ovako se sprema tema koje nema, ali mi se razumemo i složno pevamo. Koja je to tema? Je li uopšte ima neke teme koja ima da je nema? Sve su teme ispričane. I velike i male priče. Nalazimo se u džumbusu potpunom, nesređenom, totalno haotičnom. Priča i pričica. U kojima jedina priča u koju ne verujemo jeste sopstveni karakter. Karakter koji kao da nismo birali, jer kad bi nam rekli kakvi smo, uopšte se ne bismo složili s njima. Mislim, s tim drugima. Kad bi nam oni rekli kakvi smo, zaključili bismo da nam loše žele. Što je u nekom smislu može biti tačno, ali ako se čoveku pažljivo stavi mišljenje, da treba da kaže nekomu nešto što misli, ako mu se taj odgovor izvuče, i sa tom slikom se ne bismo složili, čak i kad bi nam priznali nekakve kvalitete koje možemo i sami da poštujemo i zbog kojih smo zadovoljni što nam ih priznaju, nikada ne bismo priznali one druge stvari koje nam, ne mogu da kažem zameraju, ali koje kod nas primećuju, a da ih sami procenjuju kao loše ili ipak mi, ako god ih oni procenjivali, procenjamo da iz njihovih usta zvuča loše. Čekaj, čudna je ta sujeta, ona još samo podsjeća na nekakav oblik subjektivnosti, u sujeti se subjektivnost lagano gubi, zato što u besmislenom samopotvrđivanju nema još nikakvog jastva koje, kako da kažemo, promišljeno. Ovi moji bi rekli reflektovano, još jedan put promišljeno. Pa da, to je načelno nemoguće je da se reflektuje sve. Obzirom da nije moguće reflektovati u najmanju ruku ono što ste poslednje reflektovali u trenutku kada govorite. U tom smislu svaka knjiga je nedovoljno reflektovana. I uvredili bismo se na te procene, a smatrali bismo da nam ti ljudi ipak loše žele, iako bi možda mogli da budu navedeni, da kažu šta misle o pojedinim našim osobinama, tako da o tome govore iskreno, a ne sa nekakvim osobitim, da kažemo, nekom naznakom u kom pravcu treba da idu, ka dobrom ili ka lošem. Tu je posebno zanimljivo da kada bismo o tome ipak promislili, onda bismo shvatili da su često u pravu, da su da smo sami loši u nekim trenucima, tako da jel, kad bismo bili bar negde dobri, jel, kod sebe samih, onda bi nam takva kritika, ili da kažemo primećivanje, jel, mnogo lakše padalo. Čovjek koji je proverio svoje osjećanje ili stavove o svetu,
na bilo kakav način izlažio ih sumnje i tako dalje. Mnogo je poduhovljeniji i čvršći u veri od onoga koji jel, tek veruje u svetu koji ne veruje da bi još se čuvao samog sebe kao da će samog sebe nekako da izgubi. Izgleda se tog gubljenja samog sebe bojimo prepuštajući mu se kao da većina nas ima, ogromna većina, taj deo karaktera u kome se veselo prepuštamo ničemu. Onim što sutra, da kažemo, možda zažalimo. Nije ovo priča o izboru između epikurejskog i kirenjanskog hedonizma, nego više prepuštanje onome što je na delu sa zabludom koja se rado prihvata. Podneći društvene mreže, TikTok izazovi, opanjkavanja, X, Instagram, Facebook. Zapravo predstavljaju dobrovoljno odricanje od sebe. Niko ne može da kaže da nije dobrovoljno uzeo telefon. Sad kad vidimo da taj telefon može da bude bomba ili u najmanju ruku da se zapali, što je sasvim dokazano i sasvim sigurno, baš kao što ovi pejdžeri nekako eksplodiraju i toki-voki i tako dalje po svetu. Osobito kad nekom postanete zanimljivi. To je u stvari dobrovoljno stavljanje u te mengele u kojima čovjek ne želi da vidi onu drugu stranu. Da, lepo je što možda se zajebavaš i da na mufte pričaš o ljubavi sa ljudima koji kao i ti ne traže zapravo ništa. Da, lepo je što možda se čuje sa svojim sestrom iz Australije ili drugaricom ili nad kim već. Ali ti si uvek na videlu. Tebe stavljaju kartoteku i sve ono što od tebe mogu da uzmu na taj način. Čak i ovo sada što radimo, uzimaju i stavljaju kartoteku. Ako ne u ovom času, u trenutku kad ja budem poslao Nenadu ovu priču. Prosto najbolje nama vladaju ako računaju sa našim sa našom inercijom i našim da kažemo našom zapalošću u svet sopstvenih nezadovoljstava, inercija, sopstvenih strahova, sopstvenih zabluda, sopstvenoj veličini i svega drugog što inače sve nas krasi tako lepo. Pa ipak mogućnost dobrote nije negirana. Iskreno govoreći, ne bih mogao da kažem da su ljudi loši. Nekako uvek ispada da sam ja na nekom ekstremnom kraju čitave tradicije, ali doista su filozofi uglavnom ljude smatrali lošima. Recimo Kant, kome je ove godine 300 godina od rođenja, smatrao da je čovjek slab, pohlepan,
suviše čulan. Što nije netočno. Baš kao što je bio i upravo onda kada je ljubitelje čulnih zadovoljstava nazvao robovima čula, onda se oni koji su robovi čula počeli predstavljaju kao duhovne ličnosti, pri čemu od duha imaju kako se zove, televizijsku seriju, kako je izabrala žena ili futbalsku utakmicu. Boga pita. Ali u svakom slučaju bi se i oni uredili kada bi im to neko skrenuo pažnju, recimo svakog dana, da nešto rade na potpuno identičan način, što za njih same nije dobro, a ne tiče se čak možda ni naročito spoljašnje okoline. Neko se sve tiče spoljašnje okoline, ne tiče se. Toliko smo to dokazivali. Pa tako i ono od spolja postane nešto iznutra, baš kao što se neko poigra sa ovom našim čulima, te nas u gomili, ne možemo da kažemo besmisla, ali u gomili težine koja nas okružuje, borbe za egzistenciju, borbe za ne znam šta, da se postigne, borbe za priznanje nekako, tome slično, otrgnu nešto što zapravo se suprotstavlja nekakvim našim navikama, recimo prihvatanja drugih ili odnosa prema samom sebi, koji je uglavnom upravo takav da je protiv samog sebe, i svaka teorija o tome da se čovjek ponaša u skladu sa sopstvenim interesima zapravo pada u vodu. Čovjek se ponaša tako jer može da se ponaša sebično, a ne zato što se ponaša u skladu sa svojim interesima. On prosto kao ja, ma koja ja, ima autonomiju koju stiče ne rođenjem, nego upravo odrastanjem, koju njegu formiraju neku vrstu zatvorenosti, koja sada u takvim stvarima kao što je beskreno ponavljanje kompjuterskih igrica ili ogromno pasivno pregledanje Facebooka, jedno besmisleno dopisivanje sa ljudima koje nećeš videti, obuzetost poslom do mere do koje nema ekskluziviteta, osim ukoliko se on ne završava petkom ili subotom u stanju bez svesti. Što je tako često i uobičajeno za mnoge. Pa onda ni to ne ispadne u stvari neki odmor, jer ga nisi proveo odmarajući od svesti. I onda ostaje samo ta sujeta, ja sam ipak nešto, jel? Imam neki kvalitet. I ovaj kaže, doista, on ima taj i taj kvalitet, ali on je takođe i, recimo, čačka nos, jede govna iz nosa. Videli smo to i u skupštini, kod nekih. I ovaj se uvredi onda, a to radi. To je valjda što su kršenju norme, da mu kažeš. Što ti čačkaš nose? I ovaj se odmah uvredi. Ja čačkam nos, ja ne čačkam nos, ti čačkaš nos. Prilazi u kontranapad. Znam sebi nekada neke drage osobe koje su upravo imale to u osobinu. Ako im slučajno kažeš da nešto nepravilno rade, oni kažu, ko ja, ne radim ja to tako, to ti radiš tako, to ja ne radim. Da. Ali dobro, deca policajaca često dobiju nešto od
očinske ili majčinske struke, ovaj, jer nije jednostavno raditi u policiji. Doista nije. To je s jedne strane privilegija, s druge strane je ovaj omča oko vrata. Je. No, vratimo se mi ovim našim karakterima. Dakle, ta sujeta koja, do koje dolazi, u stvari, počinje da bude kao neko prazno vrćenje samopotvrđivanja da sam ja nešto, neko, jel, neko nešto, jel, ali neko, recimo, mislim, barem, ako ne već. Ne, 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 nisi ti u pravu, ja sam u pravu. Znam ja valjda. I onda čak i pomoć drugoga u vidu predočavanja naših slabosti ispadne samo odvratni napad. Ovaj. A i drugi, bivajući u istoj situaciji kao i mi, ovaj, prelaze u neku vrstu borbe. Ovaj. U neku vrstu borbe, gotovo nesvesno. Baš onako nesvesno kao što danas nesvesno ove žene strasno mrze muškarce. Ove. I to im niko ne može oduzeti. Jebali smo im kevo 2000 godina, sad će ona jebut malo nama. Jer ste primetili da lagano ulazimo u matrijarhat pod lošim uslovima. Pobeđuje nas slabiji. Onaj neprincipijalni, žena. Jednako tako sujetna kao i mi, ovaj, koja i sama ne prihvata nikakve primetbe. Ovaj. Doduše, one ponekad prihvataju primetbe ovaj, koje su im korisne, ali ponekad i mi prihvatamo primetbe koje su nam korisne, ali retko. Ovaj. One možda malo češće, ali zato su ovaj, tamo gde ocene da su ovaj, one pametnije, a pametnije su još pre nego što dobiju prvu menstruaciju, nego muškarci. Ove, jesu tako naučene da budu da su pametnije, ove, da su pametnije, lepo je to što se osjećaju da su pametnije. Ove, ali ne samo da su pametnije, nego imate nekoga ko vas, ove, iako tako isto pun sujete kao i vi, ove, neumoljivo iskreno mrzi. Ove. To bi bila... I da pritom tom sam ne veruje. Baš kao što ima moj obrnut slučajeve mizoginije koji su iš. Malo je reći u skupštini, ali gotovo svakodnevno je zapravo privatni život tih je mnogo puniji nego sve drugo. Muškarci koji leše žene. Srećno. Ali da, zato im niko ne može ništa prigovoriti, kao ni ženama koje, ovaj, i nakon toga zapravo dele istu prirodu, ove sa sujetom, gde sujet ovako ili onako ostaje da radi, bez obzira na to ovaj, da li ste žensko ili ste muško. I vidi se da nismo samo žensko i da nismo samo muško, tako da bi ona Jungova priča o podeli na animu i animusa ovaj, nekako ispala zgodna, ali takva podela je besmislena. Ovaj. Naprosto ovaj, pol je deo individuacije, a čitava individuacija malo više od pola, jel? Tako da je to postojanje sopstvenog ja, iako je ukrašeno sa svim materijalnim elementima, vi ste naime muško ili žensko, bogati, siromašni ili srednji, ili ne znam, plavokusi ili crni, ili beli, stari ili mladi, ovaj.
sa svim takvim materijalnim elementima na kraju vi dobijate nešto što može da se idealizuje. Ali neki bi rekli da to ne postoji bez tih u stvari materijalnih elemenata koji prate sve to. Pa ipak, ta opštost koja je opštost jedinog onog što imamo, a neko drugi nema, to je taj kobajage ljudski um, ovaj, nekako dolazi do pa ne oslobođenja od te tvari, da kažemo tako, ali ipak sa nekom verom u duh. Ovo je bila tema koja nema.